nemamo prirodnu ishranu u onom procentu kako bi hteli. Koji je to procenat majke otprilike koje doje, ako uopšte imate takve podatke? Za Srbiju postoje neki podaci koji su u tom smislu mogli bi se smatrati relevantnim. Važno je da kažemo da se oni razlikuju po tome šta gledamo, dokad nam je važno kad mame doje. Znate, kad mame izađu iz porodilišta sa bebom, one sve doje. One sve doje. Ali posle nekako do 6 meseci, do kad počnu da uvode nemlečnu hranu, 15%, 12 do 15% žena doji. To je jako malo. Znači, samo jako malo. To je naravno jako malo, isključivo dojenje i naravno i kako posmatrate. Ako smo jako strogi pa kažemo da li mama samo doji, onda su ti procenti poražavajući. Poražavajući. Mnogo manje od tih 12%. Mnogo manje od svega toga. A ako imamo nekakvu širinu u tom gledanju pa kažemo koliko mama i doji i dodaje nešto drugo da bi nahranila svoju bebu, onda su oni nešto bolji. Ali svakako u ovoj temi već godinama, decenijama ima veliki prostor da se priča i popravlja. A šta je razlog evo tome da tako mali procenat majki doji? Što je sad ta neka moda da kažem da se jede, da detetu veštačka hrana umesto majčinog mleka? Zaista je moda. Zaista je moda. To je vrlo važna stvar. Znate kako, jadne su mame. Mnogo mi je žao mladih žena. Zaista mi je žao žena koje nemaju priliku, nisu imale priliku da shvate zašto je to značajno. Jer da su shvatile i razumelo, ne bi dojile. Na njih ne bi mogla da utiče nikakva kampanja. Pogledajte kampanju. Dakle, mislite da je u pitanju taj neki fizički izgled kod mladih mama? Ali pogledajte kampanju. Ja vam se sviđa mama u kampanji. Divna je, prelepa je, čista, doterana, nema gram viška, isfenirana je, našminkana je, savršeno je. To nije slučaj mame koja 24 sata skoro da ne spava. Naravno, mama koja je 24 sata sa svojom bebom, ona ima potpuno drugačiju lepotu koja se sada ne propagira. Ali... A evo kad smo kod tog estetskog izgleda, još jednu stvar da naglasimo. Mislim, bar da sam u pravu. Veliki broj devojaka, mama sada već, smatra ako doji svoju bebu da će uništiti lep izgled svojih grudi. Da, smatraju. Da li je to tačno? To je apsolutno netačno. Pogledajte veliki broj glumica. Znate, što je zemlja obrazovanija i bogatija, ona ima i veću, da kažem tako, dostupnost informacija, pa takve žene doje svoje bebe. Doje svoje bebe i od toga čine sebi reklamu, promociju. Imate, možete da pogledate, mamu, poznatu glumicu ili manekenku koja prekida karijeru, doji svoju bebu i tako dalje. Ovde to nije baš na taj način prisutno, ali je potpuno netačno da će da pokvari ni svoj izgled, ni izgled svojih grudi. To su potpuno privremene situacije i nakon toga se telo prosto vraća na ono što mi hoćemo, znači. Ne na ono kako je bilo, nego na ono kako na njemu radimo. Ako pazimo šta jedemo, ako smo fizički aktivni, bit ćemo lepi i zdravi bez obzira. Da, evo što se samih dojki tiče, ajde da kažemo, dakle, one se uvećavaju već u samoj trudnoći, dakle. Ako je došlo do rastezanja ili nečega, već to se desilo tokom onih 9 meseci, koliko ja shvatam. Pa desilo se i posle. Da, ali dojenje deteta već ništa ne menja. Ne. Što se tiče izgleda dojke, ne bi trebalo zaista da menja. Dojke postaju privremeno uvećane, naravno. One su rezervoar hrane, postaju tople. Njima više smeta onaj period posle, kada su smanjene. Smatraju da su zbog tog uvećanja posle mnogo manje. I da je to jedan od razloga zbog kojih ne doje, ali hoću da objasnimo da je pogrešan. Naravno, pa znate, tu treba objasniti lepotu, da ne treba koristiti te standarde lepote. Koliko je žena lepša zato što je ispunjena, zato što je majka, zato što je dojila, zato što je pravilno radila i činila. To su mnogo važnije stvari, ali dojka se zaista ne menja značajno kad smo kod toga. Nema razloga da se zbog toga nešto žena brine.
Mislim. A dobar razlog je zapravo, evo da kažemo, zašto je važno da dojimo šta to dete dobija majčnim mlekom što ne može dobiti nijednom zamenom. Znate, priroda je vrlo pametna i čitav ovaj pokušaj čovečanstva da se nadmudri sa prirodom je izgubljena bitka. Ili pokušaj da se zaradi neki novac, opet dobro, i tog ali, dela ima. Hajde da idemo ovako. Mamino mleko je stvarno nezamenljivo. To je toliko jedna pametna, živa stvar koju je priroda apsolutno uskladila sa potrebama deteta. Gde vi imate tako usklađenu potrebu? Vi odete u prodavnicu, kupite veliko pakovanje, a pojedete samo malo. A možete misliti šta priroda uradi. Tačno da onoliko koliko je bebi potrebno. U onom sastavu i kvalitetu koji detetu treba. To je vrlo važno. Znači, te da li to bebe... znači da majčino mleko tokom recimo godinu dana, ukoliko doji godinu dana, se nije menja. Sve vreme isto? Ono se menja, apsolutno se menja. Beba koja doji neće biti gojazna beba. Ne može da bude gojazna beba jer je to prosto priroda na taj način regulisala. U tom mleku ima svega onoga što je detetu potrebno. Priroda nije znala za ove kampanje, reklame i reklamiranje farmaceutskih proizvoda. Nije bila obaveštena kad je to pravila. I u tom smislu mamino mleko ima sve ono što treba. Ne treba ništa dalje dodavati, ne treba ništa dalje misliti. Izuzeci koji postoje, lekari kažu, ali nema potrebe. Znači, kad biste vi gledali današnju reklamu, recimo jedan blok reklama na nekoj većoj televiziji, pa otprilike ima jedno 10 preparata koje neophodno treba dati detetu. E da, ali recite mi, evo te preparate kad reklamiraju i kažu pa ima ovih vitamina, pa ima onih minerala, pa dodali smo sve što nam srce poželi ili što bi trebalo da se doda u to. Može li i dalje to, može li to mleko veštačko biti onda bogatije i kvalitetnije od ovog majčina? Džabe što smo dodali, znate. Mm-hmm. Možemo da dodamo, to uopšte nije sporno. Može da se doda, nego šta? Nego je pitanje koliko nama toga treba. I da li apsorbuje to ove uopšte ne. Organizam je veoma pametan, naročito da se sada malo i udaljimo samo od priče jednom rečenicom, što je svakako značajno za sve one koji koriste vitaminske preparate. Znate, organizmu trebaju vitamini samo ako ih nema. Onda su mu značajni. Ako ih ima, potpuno ih bezrazložno unosite, a nekada može da bude i opasno. Sa ovim vitaminima koji se rastvaraju u vodi, to i nije taki problem, zato što će to organizam veoma lako vodom i da eliminiše. Ali je problem sa onim vitaminima koji ne idu, čija eliminacija ne ide tako lako i oni se zadržavaju u našem organizmu. Znači, ukoliko nemamo nestašicu vitamina u našem organizmu, i mi, i beba, i bilo ko, vitamini nam ne trebaju. Mamino mleko, pametno, ima sve i minerale i vitamine i sve ono što je potrebno za bebu. Prosto je tako život napravio da bi favorizovao novi život. U protivnom ne bi bilo moguće. Da. Evo rekli ste prehranjivanje dokad mama doje do 6 mjeseci, do godine dana. Kad treba početi sa prehranom deteta i kojom vrstom prehrane? Mama bi trebala kad dođe kući iz porodilišta, da se odmori. Da pomisli u sebi šta je ono što bi želela za sebe i za svoje dete. Trebala bi da se posveti detetu. Trebala bi da zaboravi na sve brige. Malo deluje, jel da, kako sad sve to da uradi. Ali to je njen zadatak. Ona bi to zaista trebala da uradi, da se pravilno hrani i da tu bebu stavlja na dojku kad god je beba budna. Beba će nekad sisati, nekad neće. Kad zaplače ili kad je budna? Kad je budna. Aha. Kad je budna, bebu treba uzeti. Beba poput mog sina spava 20 minuta pa se budi. To je bilo pre 20 godina. Odlično, ništa. Bebu neće beba svaki put jesti, ali će beba svaki put imati kontakt sa mamom. Ako se tako radi, ne radi se to naravno celu godinu. To se radi u onom prvom periodu prilagođavanja deteta i mame i oni vrlo brzo uđu u ritam. I onda naravno... Od deteta do deteta ili možda mama nije znala kako? Zato kažem, važno je da mame budu opuštene i da budu pozitivne i da znaju šta žele da urade. Ako žele da doje svoje dete, one će dojiti. Vrlo su mali razlozi zbog kojih oni to ne mogu da urade.
E, a šta sad recimo, evo ima majke, kažu ja imam retko mleko, nije mi dovoljno hranljivo za svoje dete i onda počne da uzima veštačko mleko recimo u drugom mesecu. Koje, na primjer, nije retko? Koja nije retko, belo. Ne. Belo. Zaista, ne treba slušati. Upravo ovaj, moja prva rečenica je... Jel postoji retko mleko? To me zanima. Postoji retko, postoji gusto mleko. Da. Se menja po fazama i ono tada menja... To je trenutak kad je trebalo biti retko. Jesu, tad je trebalo i da bude retko. Kad je gusto, ono je tada i trebalo da bude gusto. Mleko je pametna, živa stvar koja se menja prema potrebama deteta. Prema tome, da li je retko ili gusto, o tome ne bi trebalo da procenjuju savetodavci koji brinu o tome da li će mama dojiti, mama iz njihove porodice dojiti ili ne. Mislite na savetodavce u familiji? Mislim na celu okolinu, jeste, jer to je vrlo jedna zanimljiva stvar. Jeste, to je jedan nezgodan period za mladu mamu. Ovaj milion i jedan savet bude. Jeste. Milion i jedno mišljenje. Ali znate, da je naša mama srpska mlada žena koja se porodila i koja doji svoje dete, da je ona zna značaj prirodne ishrane i da je ona već opredeljena, na nju bi moglo vrlo malo da utiče sve to spolja. Nažalost, mi smo stvarno svedoci da ima velikog uticaja. Evo, vrlo je nezgodna situacija kad nam dete ima temperaturu, pa one kašalje, ono, često se razboljeve to. Da li se deca koja doje češće, odnosno ređe razboljevaju od dece koja ne koriste mamino mleko? Ja ne bih želela da na ovaj način povredim mame koje ne doje svoju decu. Ali je to, kako da kažem, razloga, dokazano. Apsolutno je dokazano da se deca koja su dojena mnogo manje razboljevaju. I ono što bih želela da kažem, ako se razboljevaju, ne razboljevaju se od nekih bolesti. Dojenje štiti ne samo neposredno ovog momenta, nego štiti i dugoročno, što je veoma važno. A mama je mama detetu i kad je ono novorođenče, i kad je odojče, i kad je u školi, i kad je odrastao čovek, i kad ima svoju decu. Mama je uvek mama i nije joj nikada svejedno od čega će njeno dete bolovati i kako će izgledati. E, upravo prirodna ishrana, upravo dojenje je nešto što programira naše buduće zdravlje. To je možda i važnije nego ovaj neposredni efekat koji zna najveći broj populacije, hoće li mama nahraniti svojim mlekom dete ili neće. Ne, hoće li mama zaštititi dete? Ukoliko dete doji, onda kada treba to da čini, njegovo zdravlje se programira na potpuno drugi način. Evo, ja mislim da je samo ova rečenica dovoljan razlog. To je svakako dovoljan razlog da mama razmisli o tome. Pored toga da je jeftinije, da je uvek dostupno, da je uvek prave temperature, ne moramo ono u sred noći da ustajemo da podgrevamo plašice i ostalo. Ali možda ima jedna stvar... Možda smo i mi zdravstveni radnici svakako nosimo deo krivice za to kako se mame ponašaju. Mi moramo da olabavimo priču, da relaksiramo problem, da ne stavljamo mladu ženu pred jednu strašnu dilemu. Jel dojiš, dojiš, ne dojiš, ne dojiš. Znači, sve su to neki momenti u kojima ona zaista treba da nađe neku meru. Ako mama ne može da podoji to dete, danas sve podoje, ako mora da izađe, ako želi da izađe, to nije nikakav problem. Ne treba takvu ženu ni osuđivati. Ako i doda mleko veštačko, ni to nije strašno. Znači, ne treba postavljati to tako crno-belo, dojiš, ne dojiš, ako dojiš, dobra si, ako ne dojiš, nisi dobra i tako dalje. To je nešto što jako odbija mlade žene od pravih saveta koje mogu da dobiju od zdravstvenih radnika. Mislim, mi smo svi zajedno u toj priči i zdravstveni sistem je zainteresovan. Ako imate bolesno jedno dete koje vam svaki čas dolazi, pa meni je u interesu da nemam takvog pacijenta, je li tako? Naravno. Evo, ne rekao smo, do kada je optimalno vreme dojenja? Da li je to godinu, dve, tri, četiri? Mislim, ima raznih slučajeva. Ima raznih slučajeva. Svetska zdravstvena kaže ovako, divna je rečenica. Dokle god mama može, a beba hoće.
kad god da to bude. Znači, to možda bude dete i od 2, 3, 4 godine. Pa može, pa ne sad od 4 će biti ima, ređe, ali od 2 će, na primjer, moći... Jeste, ali znam slučajeve. Znam i ja. Ali, znači, od godinu dana bi trebalo, znači, iako to dete uzima... Ali ima efekat isti to majčino mleko ima. I u 2. i 3. godine? Ima. Ima, kako da ne? Ima. Vidite, mamino mleko, kako prolazi vreme, nutritivne stvari, znači ono što će da nas nahrani, će da mama reši drugim problemi, drugim postupcima, da će nemlečnu hranu, ovo, ono i tako dalje. Ali sve što beba unosi u sebe, ako unosi uz podršku maminim mlekom, to je bolje. Organizmu se predstavlja nova stvar na lep način. Kao kad vas neko prijatelj upozna sa nekim ili vas upozna nepoznat čovek. Kako ćete imati, kakav ćete imati odnos? Pa ako je prijatelj upoznao, imat ćete više poverenja i bit ćete, lakše ćete prihvatiti. Ja sam malo prepitala, nisam sigurna da ste mi odgovorili, malo smo se raspinili. Kad početi sa dohranom? Sa dohranom? I kojom dohranom? Treba početi sa između 4. i 6. meseca. To se dosta promenilo, znate, u odnosu na raniji period. Danas se smatra iz dva razloga, da je period između 4. i 6. meseca najbolji period za predstavljanje novih namirnica. Prvo, zbog zrelosti deteta, a drugo, zato što u tom periodu sigurno imamo mamino mleko. I upravo zbog ove podrške u upoznavanju sa novim namirnicama, to je taj period. A kad kažemo dohrana, ne mislimo na veštačko mleko, nego na već ove neke kašice? Mislimo na, između 4. i 6. meseca moramo uvesti nemlečnu hranu na mleku. Samo na mleku ne može normalno da se živi nakon tog perioda. Mora se uvoditi nemlečna hrana. A što se tiče, evo kad smo tog samo, da li je dovoljno samo majčino mleko ili treba i pojiti bebu? To je jedna polemika koja je, pravo da vam kažem, bez neke naučne osnove. Vidite, voda nije problem. Nikakav problem. Vodu, kad izmetabolišemo ono što unesemo hranom i beba i mi, bude gradivno, bude energetsko i bude voda. Tako je i kod bebe. Znači, problem kod bebe je taj što ona, ako lepo sisa, ona neće piti vodu. Probajte, neće piti. Ako ima dobar podoj i posle toga joj daš vodu, pa dobro, prevarit ćeš je na jedan gutljaj, ali već na drugi nećeš. Znači, beba neće vodu. Ali druga je stvar, kada forsiraš vodu, umesto podoja, beba ne ume da... da vam kaže neću vodu, hoću hranu, znači može da naškodi. Ne dajemo mamama više takav savjet, nemoj ni vodu dati. Znači, ponudi bebi vodu. Ako hoće, hoće. Ali najverovatnije neće. Ako beba hoće vodu... Onda ne treba mama da se brine. Mama ne treba uopšte da se brine, to je poenta. Ako beba neće vodu, prosto nije žedna. Nije žedna i ne treba, ima vode. Da. Evo, zanima me još kod tog dojenja, recimo, tokom dojenja. Ajde, kažemo, možda sad i pre samog ostanka u trudnoći, to pušenje tokom dojenja. I sad u novije vreme implanti ugrađaju se mnogo pre, recimo. Znate kako, vremena su se promenila. Vremena su se stvarno promenila i šta ćete vi sad, ne možete posmatrati dojenje i visoku stopu pušača među ženama, na primjer, izolovano. Od tih pušača bit će mame, bit će žene koje će dojiti decu i tako dalje. Žena ne bi trebalo da... Prvo, niko ne bi trebao da puši. Danas se zna da je pušenje jedan od najvećih rizičnih faktora za brojne bolesti. Prvo, niko ne bi trebalo da puši. Žena koja je trudna ne bi trebala da puši. Žena koja doji svoje dete stvarno ne bi trebala da puši jer nikotin prelazi u mleko. I uopšte jedna stvar koju, ako nas mame slušaju, treba da zapamte. Sve što radimo svom telu, sve što unosimo u njega, sve što činimo utiče na našu bebu. Uvek to imamo u vidu kad nešto uzmemo. Kad popijemo lek, a dojimo, preći će u mleko.
Kad popušimo cigaru, preći će u mleko. Kad budemo pojeli neki jak začin, preći će i promenit će ukus mleka. Znači, sve su to stvari koje moramo imati u vidu. Druga stvar su implanti, znate. Vi ne možete danas da kažete, e, nemojte... Dobijaju ih za 18. rođendan, recimo, dobijaju od roditelja. Da. Pa da vam kažem, o tome ne treba da pričamo. O tome treba da pričaju oni koji požele takvu stvar i oni koji je dobiju. Možda je to njima važno. Ja se i slažem da im je važno. I to je sve u redu. Ali postoji zabluda koja kaže da mama koja ima implant ne može da doji. To nije tačno. To nije tačno. Oni se apsolutno stavljaju na potpuno drugo mesto od žlezdanog tkiva dojki i uopšte im to ne smeta. Tako da mama može da doji. Ne umanjuju količinu mleka ili nešto? Ništa ne umanjuju. Jedini problem koji eventualno može postojati je kad... Nadođe mleko. Mama pokušava da se izmuze i onda može da pokvari implant, ali zbog čega se to... I izmuzavanje mleka također nije fiziološka stvar. Zašto izmuzamo mleko? Šta nam radi beba? Da. Beba treba da sisa, pa će biti manje i tih stvari. Da. Evo kad ste pomenuli malo pre da mama ako poželi negde može i da izađe i da ode, ne mora biti 24 sata u kući. Evo ovih dana sam zapravo gledala i na nacionalnim televizijama i na društvenim mrežama polemika je oko toga da li mama treba da podoji dete i bebu i na javnom mestu ukoliko ona to naravno želi i smatra da treba. Zašto ne bi podojila bebu? Prvo, u činu dojenja i izlaganju dojke je takvo da se dojka uopšte i ne vidi. Ukoliko beba leži na dojci i majka doji, dojka se prvo i ne vidi. Drugo, šta je sramota u tome što ti je beba gladna? Da li je to nepristojan čin ili ne? A da li su nepristojne raznorazne druge stvari koje se, ovo ne da nije nepristojno, nego je ovo jedna divna stvar koju bih ja, na primer, volela da vidim, ja bih se zaustavila, pogledala i ja sam sigurna da bi mi to ulepšalo dar. Navikli smo nekako da vidimo romkinje obično sa tim bebama koje doje, pa onda nam to da li poistovećujemo sa tim. Ali zaista kad pogledamo tu ženu, niko nema neko, da kažem, seksualno uzbuđenje ili razmišljanje ili nešto. O tome se uopšte ne bi, uopšte sam čin nije takav da bi trebao da bi se na taj način trebao posmatrati. Bar se slažemo se otprilike u tom mišljenju. Koliko materinstvo uopšte menja život moderne mame, devojke? Kolika je uloga tate uopšte tim prvim danima? Da, vidite, mama, danas žene ne postaju mame premlade. Ranije se to dešavalo pa se žena nije ni školovala toliko pa nije ni bila zaposlena na nekim važnim mestima itd. Danas mame postaju i žene koje već iza sebe imaju i neki profesionalni život i karijeru i godine života i porodicu itd. Mamama je neophodna pomoć. Nova beba u porodici mnogo promeni takvu stvar i mamama je stvarno potrebna svaka vrsta pomoći, te smatram da je i ovo prilika da se ukaže na to da ne postoje muški i ženski poslovi u kući, da brige i obaveze i oko kuće i oko bebe treba deliti i da je to sve to treba da pomogne mami da bude bolja mama. A bolja mama znači bolja mama ne znači mama koja je neprekidno pored bebe, a sve vreme nervozna, ljuta, umorna. Da, i taj moment kad je mama nervozna i ljuta, i to Pa bebe to osete. Prenosi se na dete. Onda i dete plače više. Izlazak sa prijateljicom, ako će šetnja, ako će film, ako će bilo šta pomoći mami da ne bude nervozna, da lakše prihvati sve to, onda joj to treba omogućiti. Neće ništa bebi biti zbog mleka koji će se ostaviti u frižideru pa da ga da baka ili tata ili bilo ko. Pa neće biti ništa ni ako se da obrok formule. Šta će biti? Neće biti ništa. Vratit će se mama koja je raspoloženija, koja je više spremna za to da se ponovo posveti detetu i da bude još bolja nego što je bila. Tu nema nikakvog problema. Ne smemo biti strogi. Upravo ta naša strogost odbija mlade žene koje ne znaju dovoljno o tome šta dojenje znači u pozitivnom smislu da se ostvare kao mame koje doje. Doktorka, evo, boga mi nekih već
30 minuta razgovaramo. Boga mi proletela. Proletela je. Meni je bilo zanimljivo, ja da kažem da sam mama dvoje dece koja je decu dojela do godinu dana. Da je to jedan najlepši neponovljiv osjećaj na svetu. Znači, i dan danas, evo, sa odraslom decom imam tu istu, mislim, imam bliskost sa njima, kontakt dobar. Da je to nešto što ni jedna žena ne sme da propusti, osim ukoliko zaista nema mleka. Eto. To su jako retke situacije, znate, da nemate mleka. To su vrlo retke situacije da mama ne može da doji. To je primjena nekih lekova koji se retko daju. To je primjena nekih, to je postojanje nekih bolesti kod deteta koje su jako retke. O tome praktično ne treba razmišljati. Znate, kad mama kaže ja nemam mleka, to je kao kada bi mi rekli ja nisam doktorka disala juče, pa evo danas dišem. Znači, eto, isto je. Da, jeste. Kažu nemam mleka. Ja kažem kako znaš da nemaš mleka? Znači, pa kaže, nije tačno. Gladno, plače. Pa. To je tačno, to može biti. To je i gladno i plače i to je sve tačno. Ali da nije imala mleka, to verovatno nije tačno. Dojenjem se to mleko i uvećava. Naravno, dokle god se beba ne stavi na dojku i dokle god beba ne javi mozgu da mozak javi našim grudima, da treba da spoji mleko i da ga stvori i da ga da, nema mleka. Prosto tako zamišljeno. Samo žene koje imaju bebe, imaju mleko. Tako prosto. Je. Evo, za sam kraj, neki savjet. Ne možemo ponoviti celu priču, ali ne treba ni da ponavljamo celu priču. Za kraj. Savet bi mogao da se odnosi na sve nas, na sve nas kao društvo. Podcenili smo Bogom dane stvari i moramo im se vratiti. Znači, to je veoma važno. Nikom nisu u interesu neobrazovani ljudi. To je također veoma važno. Da su mame više znale o ovom problemu, ne bi trebalo uopšte da se ubeđuju kad rode. Kad mama rodi pa joj kažeš sad ću te ubedim da dojiš, to je gotovo. Taj moment je prošao. Ta priča je završena. Ona je morala pre toga da zna sve ovo. Znači, svako sa svoje strane treba da učini da ova tema bude nešto o čemu se normalno priča kako se dete rodi. Devojčici dok je sa lutkom treba pričati o tome da će jednog dana dojiti dete. E onda će dojiti. Zdravstveni radnici moraju biti mnogo fleksibilniji, moramo se mnogo više truditi oko pacijenata, a pacijenti bi, mame bi morale da znaju, eto možda jedna rečenica od onog što smo pričali, da zdravlje, buduće zdravlje njihove dece, kad god, zavisi od tog pravilnog početka. To je dobar razlog da se sve učini. I mislim da je dobro da sa tim završimo. Hvala vam na gostovanju i jutarnjem programu. Evo, čuli ste, nemojte zaboraviti. Naravno, imat ćete priliku da ovaj razgovor ponovo pogledate na YouTube-u, bilo kada poželite, jer zaista dosta dobrih i pametnih stvari je rečeno.